Bilo će otvoriti Duško Gojković. Dobroveče, Novi Sad. A mene su zamolili da izađem da kažem par reči, da otvaramo 17. Novosadski jazz festival, koji moram da kažem, među vremenu je postao stvarno internacionalno poznat. I meni je drago da ću večeras da budem ovde. Ko što reči, gospodin, ja sam Duško Gojković, svi imam trubu večeras ovde. Kasnije doće ovaj RTS Big Band, sa kojim sam u zadnje vreme dosta radio i snimao. I ja mislim da će biti najbolji Big Band koji će vi večeras da čujete ovdje. Prijatno zabava i vidimo se kasnije.